Kao što smo najavili na početku našeg ranog jutra da ćemo imati dobre goste i zanimljive i poučne teme. U prvom delu našeg ranog jutra tema je strah od poslovnog neuspeha i prevazilaženje poslovnih neuspeha. A gost u prvom delu našeg ranog jutra jeste Igor Lazarević, ekonomista. Dobro jutro, Igor. Dobro jutro, Milena. Pozdrav za vas i sve vaše gledalce. Pojavljuje se strah od neuspeha. To je psihološki strah kako u životu, a tako i u poslu i poslovanju. Koliko se često to pojavljuje i kako se prevazilazi taj strah? Pa strah od neuspeha je česta pojava. To trebamo razumjeti. Česta je pojava, ali to je i normalna pojava. Normalno onaj osoba koja nije doživljavala često neuspeh imaće veći strah od neuspeha kao i osoba koja je, da kažem, uslovno rečeno mlada, koja nije mnogo iskusila u životu ili karijeri. Znači, to je jedna normalna pojava i mi ne trebamo previše da se udubljujemo u taj osjećaj i taj strah. Mi trebamo da nađemo način da ga prevaziđemo. E sad mi možemo pričati o tome kako se ti strahovi prevazilaze. Najjednostavnije taj... Samo da se vratimo, da li je to strah od neuspeha ili imamo prevelika očekivanja možda? To je kombinovano. Znači, postoje interni i eksterni razlozi zbog čega se mi bojimo neuspeha. Interni razlozi su psihofizički razlozi, a eksterni su pritisci bliže i šire sredine naše. E sad, ti psihofizički razlozi, tu je možda zgodno spomenuti naš hormonski balans i hormone koji na nas utiču i koji nama nedostaju ukoliko mi ne postižemo odgovarajuće rezultate. Ukoliko ciljevi ne postižemo. Ukoliko ne ostvarujemo ciljeve i tako dalje. I tu su ono četiri osnovna hormona. Dopamin, hormon zadovoljstva, serotonin, hormon sreće, endorfin, hormon uživanja i oksitocin, hormon ljubavi. Nama su tu, naravno, postoje još kortizol, to je hormon stresa, i adrenalin, hormon uzbuđenja. E sad, mi kada ne postižemo ono što želimo... Zacrtane ciljeve, nama, mi imamo hormonski disbalans. Nedostaju nam ti hormoni koji se luče i koji nama prave osjećaj zadovoljstva. Pre svega dopamin, to je kratkoročno zadovoljstvo, i serotonin, to je ono dugoročno zadovoljstvo ostvarivanjem ciljeva. To je taj fiziološki proces koji se kod nas dešava. Psihološki proces su ta što ste rekli, prevelika očekivanja, visoka očekivanja, a eksterni uzroci su, znači, pritisci bliže naše okoline, znači porodica, prijatelji, kolege, i šire okoline, tu se pre svega misli na kulturu. Da uspeh što pre dođe, jel' tako? Da, mentalitet i kultura. Tako da, eto, to su neki uzroci i najprostije rečeno nije samo pitanje visokih očekivanja, nego je pitanje uticaja raznih drugih eksternih faktora, čak i fizioloških faktora. A kako mi da sprečimo taj strah od neuspeha i kako da prevaziđemo taj poslovni neuspeh? Pa strah od neuspeha ponekad ne možemo da sprečimo. Možda je pametnije da ga kontrolišemo na odgovarajući način. Naravno, mi vremenom ćemo da učimo da iskustvom ćemo da učimo da ne uspevamo, da imamo failove, što se kaže, i onda ćemo onako iskustveno naučiti da prosto se suočimo sa strahom na jedan normalan i prirodan način. A kako da prevaziđemo to? Pre svega je bitan je taj neki naš mindset, odnosno stav kakav ćemo imati prema onome što radimo. Bitno je samopouzdanje, koliko imamo samopouzdanje, i generalno naša karakterna izgrađenost našeg karaktera i način na koji pristupamo problemima, emocije koje se grade oko tih problema, oko toga kad nešto ne uspevamo i tako dalje. Igore, ukoliko naša firma ili preduzeće ima sad neki neuspeh, finansijski neuspeh, kako da prevaziđemo taj finansijski neuspeh? Da li da posmatramo neke troškove ili šta li nas je dovelo do toga, ili da preuzimamo neke nove mere, marketing da... Da, pa pre svega kad pričamo o organizacijama, znači to može da se odnosi na bilo koju vrstu organizacije, ali hajde da pričamo sad o firmi negde gde se radi u poslovnom okruženju. Prvo i osnovno je da mi prepoznamo neuspeh. Možda će vam delovati čudno, ali jako puno neuspeha prolaze ispod radara i to se ne prepoznaje. Prosto ljudi u poslu ne primete da nešto nisu uspeli. To nam je prvi korak, da prepoznamo neuspeh. Drugi korak je da razgovaramo o tom neuspehu. Znači da vidimo bilo koji, da li je to finansijski, materijalni, nematerijalni, međuljudski, bilo koje vrste neuspeh. Znači, kada ga prepoznajemo, da razgovaramo o tome, da uđemo u analizu tog neuspeha i da vidimo koji su razlozi zašto mi nismo uspeli. Naravno, mi ne trebamo to da radimo onako previše detaljno, ne trebamo ni previše površno, nego prosto da nađemo prave razloge i onda se potrudimo da takve neuspehe ne ponavljamo. To je taj neki sled događaja. Organizacije, recimo, koje rade na tome, koje imaju kapacitet učenja i prevazilaženja problema, grade takozvanu kulturu neuspeha. To je dosta izraženo na zapadu, pogotovo u Sjedinjenim državama.
kultura neuspeha znači prosto da jedna organizacija uopšte ne mora nužno gledati negativno na neki neuspeh koji se dešava, već kao nešto pozitivno što može dovesti do većeg uspeha. Jer učimo iz neuspeha. Jer učimo iz neuspeha, tako je. S tim što je tu važno, ono što se kaže, imati inteligentne neuspehe, odnosno inteligentno failovati. Kako rečeno, dobro. Inteligentne neuspehe, znači ne možemo sad da se zaletimo u bilo šta i da pravimo neuspehe na svakom koraku, ali imati inteligentne, znači ako imamo isplanirano... Manje neuspehe, je li tako nešto? Manje neuspehe, inteligentne neuspehe. Može biti inteligentni neuspeh, može biti i veći neuspeh. Recimo novi poslovni poduhvat, start-up, recimo neka kompanija, ako osnivamo... novi poslovni poduhvat ili postojeća firma pa neka investicija. Bitno je samo da mi imamo dobar plan, dobru nameru, da sve dobro što se kaže isplaniramo, pa onda ako se dogodi neuspeh, mi možemo da analiziramo zbog čega se to dogodilo, jer postoji x razloga zbog čega može se dogodi neuspeh. To bi bio, recimo, uslovno rečeno, inteligentni neuspeh. A neinteligentni neuspeh bi bio kada bismo se zaleteli bez bilo kakvog plana, bez bilo kakve logike, bez bilo kakvog rezona, zašto nešto poslovno radimo, pa ne i poslovno, čak i privatno i poslovno i u bilo kojim situacijama. Igore, ukoliko naše preduzeće, firma vidi da je možda finansijski sad neuspeh, jel je prodaja naših proizvoda smanjena? Šta onda u tom trenutku da radimo? Da li da smanjujemo cenu, što vam vaše iskustvo pokazuje, da li da smanjujemo cenu ili da ulažemo u jači marketing? Ili možda jedno i drugo zajedno? Pa obično se predlaže jače ulaganje u prodajni marketinjski napore. Jer smanjenje cena, to zapravo zavisi od elastičnosti, ima koncept elastičnosti tražnje. Elastičnost tražnje zavisi kako će se tražnja ponašati u odnosu na promjenu cene. Sad, ako je tražnja elastična, to znači da kada promenimo cenu, odreagovaće tražnja. Znači, ako smanjimo cenu, kupci će više da kupuju naših proizvoda i usluga. Ako povećamo cenu, ljudi će manje da kupuju. To je elastična tražnja. Ako nam je tražnja elastična i ako imamo tu mogućnost da vratimo cenu na pređašnji nivo, onda ima logike da se smanjuje cena. Međutim, obično se izbegava na prvu loptu da se smanjuju cene, barem u prvom tom koraku. Više se ide na analizu procesa, optimizaciju procesa, pojačani napor u oblasti prodaje, pojačani napor u oblasti marketinga, da se isprobaju uslovno rečeno šta možemo sve da uradimo pre nego što spustimo cenu i damo povoljnije te cenovne uslove tržištu. Jer, znate, kada dođe do povećanja cena, na tržištu važi pravilo da se povećanje cena teško, cene se malo teže vraćaju na dole. To isto važi i kada obrnuto posmatramo nas i našu kompaniju, kada jednom spustimo cene, potrošači će stalno imati očekivanje nižih cena, pa ćemo malo teže moći da vratimo cene na pređašnji nivo. Tad kada prodajemo manje proizvoda, kad je prodaja smanjena, da li se radi možda anketa ili ispitivanje potrošača, zašto je smanjena potražnja za tim proizvodima, da li možda neki novi proizvod da plasira se na tržište ili šta? Pa, znate kako, češće se rade stručne analize. Znate, jer da bismo mi uradili anketu, mi moramo da organizujemo upitnike, moramo da organizujemo celu jednu jedan sistem, tim istraživača, marketinjskih istraživanja, moramo imati ljude koje anketiramo, moramo pravilno odabrati uzorak prema onim pravilima kako se radi uzorak, tako da anketiranje nije uvek najzgodnija metoda, a pogotovo nije dobra onako na brzinu da se sprovodi. Naravno, mi možemo uvek da pitamo, i to je pametno u poslu, uvek pitati. Pitamo svog kupca, pitamo zaposlene, pitamo dobavljače. To je isto jedna vrsta ankete, ali mi to zovemo prigodan uzorak. Znači, pitamo ljude koji su nam tu blizu, koji su nam prigodni. Mnogo je bitnija ta analiza. Znate, mnogo ćemo bolje uvide i saznanje ćemo bolje dobiti ako analiziramo zbog čega nam pada prodaja, nego ako radimo ankete. Ima još jedna stvar, možda to deluje sada čudno, ali ljudi u anketama često i ne govore istinu. Prvo zato zbog socijalno, ono da bi davali poželjne odgovore, znači zbog konformizma. Drugo, zato što i sami ne znaju istinu. Misle da znaju zašto nešto kupuju ili zašto ne kupuju, to kažu, a to zapravo nije tako. Tako da anketa ne mora uvek ni da bude potpuno pouzdana, čak i da se uradi u skladu sa svim pravilima. Naravno, to ne znači da ne treba da se radi anketa. Mi možemo anketirati, mi možemo napraviti tamo gde su nam potrošači dostupni, gde brzo možemo da pitamo, možemo pitati, ali cela poenta je da mi utvrdimo zbog čega nam pada prodaja. Zbog čega? To može biti zbog nekih internih razloga. Dobro. Zbog loše organizacije prodaje, zbog toga što kupci menjaju preferencije. Može biti, to su eksterni, može biti recimo zbog uticaja konkurencije ili prosto zbog promene poslovnog okruženja. Ta saznanja se bolje dobijaju analizom
sastancima sa ljudima koji imaju šta da kažu, brainstormingzima i tako dalje, više nego kroz klasične ankete. I kako funkcionisati, evo na kraju smo prvog dela našeg ranog jutra, samo kratko, kako funkcionisati na osnovu tih uslova zašto nama pada prodaje? Naveli smo 3-4. Za svaki taj, kako mi onda da funkcionišemo? Kako da sljedeći naš korak, kako da isplaniramo? Dobro, znači prvo je treba da ustanovimo šta nam je uzrok. To je prvo i osnovno. Ustanovimo šta je uzrok i sad u zavisnosti od toga šta je uzrok, mi pravimo delovanje. Odnosno, mi stupamo u delovanje zavisno od uzroka. Primjer radi, ako dođe do promjene preferencije kupaca, mi onda trebamo da napravimo neku promjenu u našoj ponudi. Ili promjenu na proizvodu, što je malo teži zahvat, jer promjena na proizvodu zahteva novi razvoj, novu proizvodnju itd. Ili možda promjenu u pristupu kupcima, što uključuje možda između ostalog i marketing i generalno gledanu komunikaciju. Sa druge strane, ako je nama pad prodaje pre svega uslovljen aktivnošću konkurencije, mi onda ozbiljnije trebamo da razmislimo šta se tu događa. Jer konkurencija može doći sa skoro istim proizvodom, iste kategorije. Možda nižom cenom ili... Nekom nižom cenom ili povoljnijim uslovima ili prosto da nam bude kupcima da bude bliža za kupovinu ili pruženje usluge, mi onda trebamo da se tu postavimo ne tako što ćemo da previše radimo sa kupcima, naravno sa kupcima uvek treba raditi, nego tako što ćemo se bolje pozicionirati u odnosu na konkurenciju. Ili možemo ustanoviti analizom da recimo imamo problem sa našim internim procesima, da naša prodaja ne radi dovoljno dobro, da marketinški ne radimo dovoljno dobro, da usmeramo marketinške napore na pogrešnu stranu i da, što se kaže, ne ubacujemo nove kupce u levak i onda tom analizom, ako to ustanovimo, mi onda možemo da korigujemo naše marketinške aktivnosti. Pa da idemo na one kanale koji će da nam dovode kupce u levak, što se kaže, u naš prodajni levak i onda da imamo više kupaca. Hvala vam, Igore, dosta korisnih saveta si nam izneo ovo i nadam se da će biti, da će pomoći našim gledaocima ukoliko su pred nekim finansijskim neuspehom ili možda razmišljaju kako da unaprede svoje neko poslovanje.